Pa ja moram apsolutno biti zadovoljan s osvojenim bodom u Nišu, još bod koji dolazi posle pet vezanih poraza. I ja kao trener koji sam preuzeo tu ekipu posle tako nekih loših rezultata, ne mogu ništa drugo očekivati nego ovako samo želju za osvojenim nekim, kako da vam kažem, u momentu kad ekipi ništa ne ide i kad dođe ovako jedan bod osvojen srcem i željom, pa ne da sam zadovoljan, nego prezadovoljan. Znači imamo još tu jednu utakmicu da završimo jesenji deo prvenstva i moramo uraditi jednu dobru analizu šta ćemo i kako ćemo dalje. Ništa, prvo bih pozdravio sve prisutne. Ne mogu da zamerim ništa mojim igračima što se tiče neke želje, htenja. Mislim da smo bili bolji tim tokom svih 90 minuta, smo napadali, da se Kolubara jako dobro organizovano branila, da je pokušavala da igra s nama iz neke polukontre i kontre i jednostavno opet neka nevjerovatna greška našeg zadnjeg igrača. Bukvalno imamo loptu i umjesto da izbijemo ili ne znam šta, mi njima dajemo loptu i nam daju go bukvalno ni iz čega. Mi prvo po vreme je bio realan rezultat, bude 2-3 gola razlike, znaš, moramo budemo realni, iskreni. Nismo uspjeli da iskoristimo nijednu našu šansu. Dajemo posle gol na vreme, vraćamo se u utakmicu. Ali kažem, bilo je teško probiti bunker Kolubare, koja se opredela da igra bukvalno sa 5-6-7 igrača pozadi, sa 2-3 gore, ta brža igrača da polu kontru i kontru i uspeli su u tome, čak su postali još jednom, je stavi ta prvi još jednu grešu, da su još jednom mogli da skazne isto, to što sam rekao da i zadnja linija ne sme da vraća loptu nazad golmanu, da bolje da on izbio loptu, ali igrači jednostavno u nekim situacijama imaju taj neki strah, taj neki veliki pritisak, mislim da smo danas zaslužili da pobedimo, nismo uspeli u tome, Kolubar je došla ovdje da ne izgubi utakmicu, uspela u tome, ja čestitam mom kolegi. I sve ostaje, mi smo imali stalo težak raspored u zadnje dve utakmice, imali smo Zvezdu i Partizan, pre Zvezde i Partizana imali smo dva puta Javor, gde smo obe utakmice pobedili, prošli kupu, prošli dalje, u prvenstvu pobedili, danas sam očekivao pobedu i morali smo da pobedimo, ali kažem, kada ovakve greške pravite kakve mi pravimo, onda je teško i pobediti, on ti Bog okrene leđe, jednostavno lopta neće da uđe u gol i pogađa štativu i prolazi lopta, se sevaju po njihovog gola, pored stativa, ali jednostavno lopta neće u gol. Definitivno moram dobar rez da se napravi ovde u Radničkom, ja kažem, ja kad sam došao, ja tek sad vidim zašto smo mi ovde. Tim jeste selektiran kako je selektiran, ali ovaj tim nisam selektirao ja i budite sigurni da će napraviti jedan ozbiljan rez u decembru mesecu, kako se zove, zahvalit ću sigurno 6-7 igrača, dovešćemo nove, nema šta, jednostavno, ne može raditi, gledam samo 17 boda, to je sramota, to je malo u ovom klubu gde su redovne plate, u ovom klubu gde sve u dan, gde igrači lepo jedu, imaju gde lepo spavaju, gde dobiju redovne plate, moraju mnogo bolje, moraju mnogo više, jednostavno, nisam zadovoljan sa današnjom utakmicom. Ne kažem da igrači nisu hteli, nema šta da im zamera, ali mora u završnici da budemo bolji, ne smo budemo alavi, ne smo da gledamo ko će da go, da jurimo da igramo za te neke menadžere njihove, da bi se oni prodali. Neće se niko prodati jer ja ne dozvoljam se niko prodati. Ne može niko da ode iz kluba kog ja ne budem pustio. Napravit ću jedan dobar rez sa upravom kluba, dovešćemo 4-5 sigurno novih igrača i na prodaćemo igrati, ćemo mnogo lakše raspored, biti mnogo bolje nego što smo sada. Toliko.